Na igralištu fudbalskog kluba Posavina u Stublinama u prvoj utakmici prvenstva treće lige američkog fudbala obrenovački Hawksi su izgubili od ekipe Black Hornetsa iz Jagodine rezultatom 27:8. Jagodina je vrlo dobra ekipa. Došli su u ovako velikom broju, zaista ih ima mislim preko 40 igrača. Rade dobro, imaju mlađe kategorije, vrlo dobre rezultate, veliku masovnost i sigurno smo očekivali danas da pruže dobar otpor, ali smo očekivali i našu mnogo bolju igru. Dosta smo loše otvorili utakmicu, bukvalno su nam napravili prednost tih nekih u prvoj četvrtini, poveli su 20-0. Naš quarterback se povredio, nažalost, povredio je koleno već tu na startu. Dok smo se konsolidovali, već je njihova prednost porasla. Na kraju smo se stisli smo malo redove i uspeli smo da zaigramo bolje. Imali smo nekoliko prilika da ostvarimo bolji rezultat. Opet tu nekoliko grešaka, nekoliko možda i sudijskih odluka koje nam nisu išle baš na korist i 27-8. Znači, sad imamo tu utakmicu u Jagodini, revanš gde moramo moramo mnogo bolje odigrati, mnogo bolje se pripremiti za utakmicu i da probamo da nadoknadimo tu prednost od koliko je to 19 poena razlike kako bismo ostvarili naš cilj, to je plasman u viši rang. U narednom kolu protivnik obrenovačkih Hawksa biće ekipa Sofia Bersa iz Bugarske. 9. maja putujemo u Sofiju da ćemo sastati sa njihovim najboljim klubom Bersima, koji ove godine učestvuju u Ligi Srbije jer nemaju svoju matičnu ligu. To je vrlo dobra ekipa koja ima onako odlične uslove. Mislim, jedina su ekipa u Bugarskoj, samim tim njihova ambasada dosta im pomaže. Dobra ekipa, očekujem da odemo tamo i da bukvalno se nadigravamo. Nemamo neki rezultatski imperativ u toj utakmici jer nam oni nisu takmaci za to mesto koje želimo da ostvarimo. Trener gostujuće ekipe iz Jagodine, Branko Đurišić, pohvalio je obrenovački tim nakon utakmice. A što tiče današnje utakmice, ekipa obrenovac Hawksa, oni ovako na terenu poprilično impresivno deluju. Onako krupni su, i što se kaže, ima ih. Znači, baš su onako krupni momci, malo im skila fali. Imaju mnogo toga, imaju potencijala, mogu da postanu jedan ozbiljan tim ako ostanu u ovakvom sastavu. Nadam se da će da im izađe neko susret što tiče lokalne samouprave, nekih sponzora, da ne treba za ovaj sport nešto mnogo para u smislu da se organizuje neka utakmica, a to bi verovatno njima mnogo značilo, kao što bi nama značilo kući u Sofiji. Ja im želim svu sreću, ja navijam za njih, to je naš tim, srpski tim, što bi zavio neko drugo, bez obzira što možda bi odlučivalo možda neku situaciju o plasmanu. Ne, Srbija je naša, mi moramo navijati za našeg tima. Ovaj susret posmatrao je veliki broj mališana koji su dobili želju da se upoznaju sa ovim sportom, što daje nadu za njegovu perspektivu u našem gradu.